Drugo veče Rumfesta započeto je koncertom narodne pevačice Cakane, a Rumljani i svi ostali posetioci su uz zvuke odlične muzike mogli da obiđu i štandove sa vinom, kolačima, medom, a za najmlađe su tu bili i prodavci kokica, šarene šećerne vune, kao i svetlećih balona i drugih zanimljivih stvari za decu. Malo je potrebno da se ovako čovek razveseli u ovim vrelim, nenormalnim danima. Lepo je, super je, malo razonode, za penzionere razonoda. Nakon odličnog nastupa Cakane, po mišljenju mnogih posetilaca, usledili su zvuci svetske naše trube i nastup naširoko poznatog trubača Dejana Petrovića i njegovog benda. Dejan je sa svojim bendom, svojim neobičnim i raznolikim repertoarom sve posetioca rasplamsao i digao na noge. Čast mi je zadovoljstvo što prvi put nastupam u Rumi, daćemo sve od sebe da to ne bude zadnji. Svega i svačega, našeg autorskog rada, obrada stranih i domaćih rock pop hitova, tako da spremili smo repertoar koji je generalno spreman za celo leto i za publiku koja je slušala ostali trgovi i gradovi gde smo gostovali, tako da će biti večeras isto ovde, što je jako bitno. Došli smo puni energije, elana, odmorili smo se posle godinu i po dana, uželeli smo se i ljudi, i publike, i aplauze, i svega. Dobija, kad vođa orkestra, dobija sve moguće nagrade koje postoje na saboru, tada dobijate majstorsko pismo i ja sam inače najmlađi majstor trube. Prva truba sveta mi je negdje, da kažem, kruna. Truba je instrument koji isto može svira kao i svaki drugi ostali instrument, znači nema granica za trubu, znači isto samo je pitanje ko šta hoće i ko šta voli. Kako je naša televizijska ekipa videla, 10. Rumfest je posetio veliki broj građana. Ova manifestacija je tople letnje dane u Rumi učinila još zabavnijim i vrelijim. Šta nas to sve očekuje sljedećeg leta na Rumfestu, ostaje nam da nestrpljivo čekamo i vidimo. Sve sa tobom bilo mi je malo.